budimi, sad slećemo. Kiptic, ajde, kako krilo. Aujo, uživaj, moj brat, David Joksimović. Kje vam prečitam? Znate, ljudi, gleda se kako se skreće, gleda sa ovo. Sad idemo le desno. A? Hvala kako idu ljudi. Evo tamo kuće. Jo ljudi, turbulencija je, brate moja. Gledaj koja je turbulencija, gledaj ovo, op, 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 op. Se trisijemo. Za nekih 30 sekundi, možda malo više, minutić. Znači, slićem. A vidite tamo, imate i ovdje pozadija, ako hoćete da vidite. Evo ljudi, vidite koje livade. Evo, luce na pasu. Ovo je bebica, ma, plaće, plaću, mama, svi plaću. En tam automobili. Ne može bre da vidiš. A dobro, beži, mamu! Vidiš da beži, mamu. Ljudi, sleteli smo. Evo ga, skapstaj sam, opa! Daj mi telefon! Nemoj, kevo, sad upala snimka da prekidaš. Daj! Thank you.
čast pilotu, preživeli smo.